Dobro jutro, dobri prijatelji, vredni radni pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Gledate Red televiziju, emisiju Ne gledam ti ja to. Čudne stvari dešavaju se, neko bi rekao sudbinske, makar ja, jer verujem u to da te svaki korak koji si u dosadašnjem životu napravio doveo upravo na to mesto na kome se sada nalaziš. Na takvo mesto došao je i jedan gospodin iz Crne Gore. Dakle, izašli smo ispred zgrade Pinka, krenuli smo da radimo uključenja i upoznao sam gospodina Veska Rakočevića, koji je, kaže, iz Crne Gore direktno vozom došao i bio je tu ispred Pinka, ne bili, video nekog pametnog, upoznao nekog pametnog i popričao s njim. Sve to u želji i nameri da uđe u sledeću sezonu Zadruge. Vesko, poštovanje, kako si? Dobro, dobro. Jel te put izmorio? Koliko si putovao vozom? Pa nije, 7 sati, nije to. Nije strašno. Vesko, koje su tvoje namere? Evo, sada mi malo smo pričali van kamere. Zanima me, zašto ti želiš da uđeš u Zadrugu? Koji je tvoj motiv? Šta bismo tebe mogli da očekujemo? Ovo je jedan neoficijalni casting, to ću ti reći. Neko pametan ovo gore gleda, pa će videti i onda će reći, ovaj čovjek je materijal, nije materijal, ali... Mislim da ako si pratio prethodne sezone, jasno ti je da treba budeš specifičan po nekim stvarima i da se istakneš na neki način. Šta bi bilo tvoje oružje? Pa moje oružje je prvo, evo prvi put sam pred kamerama, pa onda malo samopouzdanje što kaže ono. Super ti. Oružje je to da možemo pobijediti bez svađe, bez alkohola, bez loših izgovornih riječi. Ja mislim da je to onaj i plus. Nagrada nije sve u novcu. Znači, možemo da... Ima i stan, to je druga nagrada, kuća u stvari. Ok, ali nije sve u novcu. Imali smo novac, imali smo svega, ali da damo taj novac nekome kojem je potrebniji. Znači, vidio sam ono, Tamara, ova Misilić, koja ima svoju humanitarnu organizaciju. Daj njoj da podijelim nešto od te prve nagrade koje ja garantujem. Ako uđem, da ćemo napraviti dobru atmosferu i da nećemo dolaziti... Znači ti bi svoj novac, ako bi osvojio prvo mesto, poklonio u humanitarne svrhe? Ja garantujem da će prvo mesto biti moje. A šta znači dobra atmosfera? Sad si rekao kao da napravimo dobru atmosferu. Kako bi ti napravio tu atmosferu? Pa, bez svađa. Znači, danas je bez svađa, mislim da... Dobro, a šta bi ti rekao kad bi tebe neko napao tamo? Mislim, video si kako stvari funkcionišu. Čovjek smiren, ne mislim da je to veliki uspjeh, tako da ajmo da napravimo nešto što da ljudi vide da nije sve u novcu i da damo, rekao sam, ovaj bi humanitarnoj organizaciji podijelio 30.000, 10 bi podijelio crkvi u Crnoj Gori, 10 bi dao isto sirotinj, tako da što se tiče prve nagrade, Vesko neće jedan cent, tako da. Eto, ja bi znači uzao 10.000, to sirotinje i to. Šaj se. Vesko, reci ti meni, Vesko, malo tebe da upoznamo ovako, kako izgleda tvoj život, čime si se bavio, šta si radio, otkud sada odjednom neka ta želja i ideja za ulazak u realiti? Pa ja da dokažemo, kažem ti da nije sve u novcu, znači imali smo novce, imali smo sve, ali... Šta znači to imali smo novce, imali smo sve? Imali smo, želili smo fino, želili smo sve, ali ja sam na drugačiji način to... Stekao. Deseta godina na muziku dao sve, deseta godina u kamatašima, tako da... Kaže čovjek, da dokažemo da nije sve u svađama i alkoholu, pa imao sam novca, dao sam sve na muziku i kamataš. A šta znači, ti si se zadužio, jeli? Pa dobro, ima i toga, bilo i toga, tako da sad je dobro. Jel zbog muzike, toliko si davao na muziku da si morao kod kamataša da uzmiš? Davao sam i muziku, tako da sam davao i kredite sam podizao zbog toga, jednostavno nisam mogao bez muzike, tako da mnogo sam davao. Ti si se dobro zadužio, jeli? Bilo i toga, ima i sad. Dobro, jesi se izvukao iz tih problema, da li te neko možda... Izvučit ću se. Aha. Dobro, znači tebe u stvari ovo ti rešava neke... Ne, jednostavno kažem... Životne probleme, jeli? Kaže, rekao sam, znači, da vidimo da se može pobijediti bez svađe, bez alkohola, znači, bez loših izgovorenih riječi, znači, sve na fino i onaj, znači... A kako si toliko, Vesko, dao na muziku kada, a sada propagiraš da se ne pije bez alkohola i to? Pa dobro, jednostavno, takav sam tip... Nisi pio, ali si volao da slušaš muziku i da zakitiš pevačicu. Pio sam. Ne kažem da se ono, pilo se, ali opet onaj... Jel bismo mogli od tebe da očekujemo u realitiju možda neku vezu ili možda čak i neki seksualni odnos? Koliko si otvoren po tom pitanju? Pa, vezite kako. Znači, da ću
da će biti sa puno divaka. Rekao bi za sebe da si ženska roš. Garantujem ti. Da će... Koliko si devojaka imao do sada u životu? Pa evo, ne znam sad o broju, ali pa bilo je 40-ak sigurno. To 40-ak? Nije sad, to nije neki sad broj da kažeš. Kako nije, druže? Dobro, sad onaj, ali... Ne ozbiljno ti kažem. Ajmo da, ovaj, da saslušamo, da uđemo pa da vidimo, znači da pričamo onda, tako da... Dobro, Vesko, ne znam kako da ti objasnim, ima dosta ljudi koji tako ovi, ponude, mislim, kao, ajde da uđem pa da vidim, znaš, to ti je kao kada bi ja sad kupio patike koje nisam probao. Da li postoji neko iz prethodnih realitija ili evo ove sezone koja se pre koji dan završila spektakularne pete sezone koja je bila najgledanija po svim statistikama, ne znam da li si ti to čuo i primetio, ali to je 7 miliona unikatnih gledalaca na dnevnom nivou, 2 miliona gledalaca svakog dana, 2 miliona ljudi pogleda Zadrugu. Da li postoji neko ko bi možda mogao kada bi ti ušao u Zadrugu da se javi i da kaže ovaj mi duguje pare, idem da dajte da uđem tamo da ga zadavim, da ovo da ono. Neka vanbračna deca? Ne, nema ništa. Nema. Neke žene koje te jure zato što si mukro torbu lupam? Ne, kak ima to, kak ima. Neki prijatelji s kojima si možda boravio u nekom pritvoru? Ne, nisam tako da. Nikakva kriminalna prošlost, ništa? Jedan čist čovek? Potpuno čist. Tako reći... Samo dokažemo nešto da nije sve u novcu. Nije znači novcu. Da ne trče sve ljudi za nije novcu. Nije sve u novcu, ali dajte vi meni tu glavnu nagradu da vam ja pokažem. Ja ću dati drugome, samo da kažem da... Da. Da se... Dobro, Vesko, šta da ti kaže? Ili imaš još nešto što bi volao da kažeš? Evo imaš sada par sekundi da se obratiš sam u kameru, bit će jedan krupan kadar samo na tebe, da čisto, eto, kažeš zašto si ti pravi da uđeš u sledeću sezonu i zašto ti treba pobediš? Pa ne, samo kažem ovaj da nije ću... Nije sve ono. Pa, ja sam rekao onaj, ali ovaj, da se može pobediti i na drugi način, tako da, vjerujte, samo... Saslušaj, samo da ovo ne bi sad volio javnost, jer bi posle će biti ovaj, odmah ovaj, vidi da se poruke, ovaj, da stižu poruke, da onaj, ali prvo da sačekamo, posle pobjede, pa to je to. Pa ćemo pričati. Vesko, ja ti želim da pobediš u Zadruzi 6. Ajde. Pustit ćemo ovo sutra, mislim u emisiji danas će ovo ići, išlo je, već ste videli. Ove, neko ovo gore je pametnije od nas gleda. I ja ti želim svu sreću, dobri prijatelju, želim ti da se počupaš iz dugova ako si u njima i da rešiš probleme, pomogneš nekim ljudima i da neko pobedi bez svađe i bez, znaš ono, da uđe neko u reality, sedi, smeška se, sprda se i pobedi. Mislim, Vesko, ne znam kako ti objasnim, ja ti želim to, ali moram ti kažem, jedan takav lik je postojao i nije pobedio, a to sam bio ja. Hvala Vesko, vi ostanite uz Red TV.